Ne, nego samo je malo, malo, meni bi isto, bilo, ne mogu kažem da je obrnuta situacija, je, meni bi bilo bez veze. I tebi bi bilo bez veze. I ja zato ti kažem, jel ovo, meni je krivo zbog tebe, zato što znam da nema, i ti znaš da nema nikakve veze. A sad to što će oni pričaju, oni mogu još 8 meseci to da pričaju. No, naravno. Njihova stvar, bre. Šta ja tu moram? I zašto su se uhvatili, zato što si ti zauzeti to? Pa dobro, ima tu mnogo reality stvarčica, zašto oni mogu? Što bre, mogu, sad, da li da ona može da kulira, ne može da kulira, ako nje može... Ja mogu, ja sam potom ovaj... Nije da kuliraš, da možeš da jedno... Roka i brate, i to je sve, i apsolutno legitimno. Ja nemam šta, šta smetam ja, zašto? Pa naravno. Zajeba. Samo ti ne družiš. Dekonosko. Dekonosko.